Evo, neće sada voziti, mi smo proteški. Dobro si tebi sam rekao. Da ne treba se ući voda kad se najede. A kad onda moram posmatrati to. Ima baš briga, gdje si se vidi. A puše. Onda se vozi na realizaciju. Ma nije ovo. Da smije, jasno. Voda pa gore. Nije još ideš. Da smije, jasno, ideš više. Ne vidimo se uopće. Hoćemo izaći. Da, kažemo stavi gore. Evo vam je škola. Pa da, vidiš, Šura je to gore, sva škola. Evo Macka, ali vidiš što je gore. Vidiš, sad tu gore možeš, evo tu je gore. Kako to mi je? A nije baš tu, ima još. Može prođe. Vidiš. Ovdje ti prošla.
Evo kampa. Da li je bilo Zagreba? Pa nisam se vidjela. Da li je poslije Zagreba? Da, ali nisam se ja vozila. I ovo moje vrijeme bilo. Kako
A meni pukao. Evo. Opet, evo nas. Isto da ne prošli. Ovdje sad. Evo, oča, pa ovo treba da uđe. Evo, crkva je tamo, znači mi ćemo se doći. Jesi? Da. Ne znam, drugi ide gore. Ne, drugi ide gore. Da. Nije do gore. Nije šak čuski poglavno. Jaki fajn. Ajmo, vrpale.